Ćao svi, ja sam Sanja. Dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u moj novi video. Nadam se da ste kod kuće, da odmarate, da radite, da vežbate, da se lepo hranite, da pijete dosta tečnosti, da uživate u knjigama, serijama, filmovima i tako dalje. Uskoro će vas i predlozi za filmove, knjige, za serije čekati na ovom kanalu. Tako da, danas ćemo da radimo jedan haul, u pitanju je DM haul. Skoro sam bila u DM-u i pazarila sam neke stvari, što od šminke, što od kozmetike, što od nekih potrepština za kuću. Tako da, ukoliko vas zanima ovaj video, ostanite do kraja. Sada ću da vam pokažem šta sam to pazarila u DM-u. Mislim da sam čak sačuvala i račun. Račun, jesam. Tako da, nije ovo račun, ovo je slip. Sačuvala sam račun, tako da ćemo govoriti i cene koje su, tako da krenut ćemo ovako šta nam je odmah pri ruci. Prvo što sam uzela jesu Curaprox četkice. Trenutno, mislim, morali smo da izvadimo ove dve koje su bile, zato što smo morali hitno da operemo zube. Ali ovo su četkice koje mi redovno koristimo, najbolje su, verujem da ste već čuli za njih. Ostale dve su bile u crnoj i crvenoj boji, tako da smo se rasporedili crveno za devojčice, crno za dečake. I komplet od ove tri četkice bio je, sad ću vam reći, 1489 dinara i verujem da to je bila neka akcija. Sljedeća stvar koju jako često vidite na ovim kanalima i koja prija i meni i Milanu kada je tuširanje i kupanje u pitanju jeste Dav kupka. O njoj neću puno da vam pričam, neću ću vam samo cenu. Dav kupka je 459 dinara. Sljedeća stvar koju sam uzela je po prvi put, ukoliko ste koristili ovaj dezodorans, molim vas da mi kažete vaše utiske. U pitanju je Bionsen Japanese Thermal Minerals. Dakle, u pitanju je dezodorans koji je aluminium free, kaže da je za sensitivnu, odnosno osjetljivu kožu i da nema parabena. Ćemo da vidimo. Mene ovo nešto lepo ne miriši, ali dobro. Vidjet ćemo kako će se pokazati na koži. A cena ovog dezodoransa je bila 329 dinara i ja sam sigurna da je on bio na nekoj akciji. Tako da baš me interesuje ukoliko ste koristili ovi Japanese dezodorans, kažite mi vaše utiske. Sljedeći proizvod koji pokazujem je nešto novo iz asortimana Garnier. U pitanju je kolekcija Garnier Bio i to je neki gel, odnosno ne neki, u pitanju je gel za umivanje i ono što je mene privuklo jeste da sadrži limunovu travu. Znate da jako volim sve što sadrži limun. Detoks gel za čišćenje lica sa organskim eteričnim uljem limunove trave i organskom vodom različka. Kaže da je za normalnu i kombinovanu kožu. Naša limunova trava se uzgaja u Šri Lanki. Vidjet ćemo kako će se ovaj proizvod pokazati. Zaista onako očekujem dosta od njega. Tako da, naravno, konačne utiske ćete čuti ili u favoritima ili u potrošenim proizvodima. Sljedeća stvar koju smo uzeli za klopu jesu čija semenke. To je nešto što stalno imamo u našoj kući. U pitanju su semenke koje dodajem najčešće u musli ili u salatu ili već gde god. Cena ovih granum čija semenki je bila, sad ću da vam kažem, 319 dinara i zaista vam to traje dugo. Sljedeća stvar, uzeli smo listerin za ispiranje usta, tako da ovo je nešto što ja više volim da koristim nego Milan. Zaista onako imam osjećaj da su mi da mi je usna dublja čista i da onako osjećam se prosto svežije i lepše. I cena ovog listerina je bila 539 dinara i mislim da je on bio na akciji. Dakle, sve što je na akciji sve sam pokupovala. E, sad sam uzela nešto za kuću. U pitanju je Somat gel za mašinsko pranje suđa. Ja sam nikad nisam do sada koristila ovaj deterđent u vidu gela, nego samo u vidu tableta, tako da vidjet ćemo kako će se pokazati. I on je bio, sad ću da vam kažem,
500 dinara je ovo pakovanje i kaže da u ovom pakovanju možete da operete 35 kompleta suđa u koji stane naravno u mašinu za jedno pranje. Sljedeća stvar, uzela sam moje omiljene Ebelinove ove tuferčiće, tako da ima 50 komada u ovom pakovanju i koštalo je 119 dinara. Miki je pazario sebi dezodorans, u pitanju je DAV, ovo je nešto što njemu najviše prija. Dakle, DAV dezodorans dobije se još nekih 50 ml gratis i ovaj dezodorans, ako vas zanima, 415 dinara. Dobro, uzela sam maramice, tako da to nije ništa specijalno. Sljedeći proizvod je bio na kanalu nekoliko puta, ali prosto nisam mogla da odolim. U pitanju je Afroditina kupka od vanile. Mislim, ovo je jedna od mojih omiljenih kupki. Ja zaista uživam da se tuširam ovom kupkom, odnosno ovim gelom. Miriše nestvarno i prelepo je, cena je stvarno smešna. Cena ove Afrodita kupke je 190 dinara, tako da to vam je ono superiška. Sljedeća stvar koju sam uzela jeste Essence-ova maskara koja se zove I Need a Miracle. Ona izgleda otprilike i ovako i ono što me je privuklo na ovoj maskari jeste četkica. Ja sam tamo videla tester otprilike kako izgleda i to je četkica ovog tipa. Dakle, četkica koju imaju maskare tipa Paradise L'Oreal-ova ili Better Than Sex i tako dalje. Dakle, to je četkica koja će da poveća volumen vašim trepavicama, tako da zaista jedva čekam da koristim ovu maskaru i čujem pozitivne komentare od različitih blogerki, youtuberki i tako dalje, tako da ćemo baš da isprobamo. Naravno, opet konačne utiske ćete čuti u narednim videima i mislim, cena ove maskare je 340 dinara, tako da ako se pokaže dobro, stvarno, mislim, vredi je kupiti. Sljedeća stvar koju sam pazarila jeste Catrice-ov puder za setovanje. Ovako izgleda, dakle zove se Nude Illusion Loose Powder i nijansa je Transparent Matte. Odnosno, mislim, da li je to nijansa ili ga samo tako opisuju. Ponestaje mi u kolekciji pudera za setovanje i zaista mi je preko neophodan. Stvarno sam želela neku laganiju formulu, tako da sam na preporuku kupila ovaj puder i vidjet ćemo kako će se, kažem vam, pokazati. I posljednja stvar koju smo uzeli jeste Dontodent. U pitanju su ove interdentalne četkice koje također koristimo. Mislim, i cena, sad ću baš da vidim koja je cena. Cena ovih četkica jeste 329 dinara. Dobijate 6 ovih četkica u pakovanju i zaista ste mirni duži vremenski period. Eto, to je to kada je u pitanju ovaj haul iz DM-a. Nadam se da vam se dopao. Ukoliko vam se neki proizvod posebno sviđa i ukoliko želite utiske o nečem posebno, molim da mi to i naznačite da bih znala šta da vam snimim u buduće. Ali u svakom slučaju, o većini ovih proizvoda bit će utisaka ili u favoritima ili u potrošenim proizvodima. Tako da, eto, ukoliko vam se video dopao, ja vas molim da ga lajkujete, da se prijavite na moj kanal, da me na taj način podržite. To mi zaista mnogo znači i da mi komentarite Narišete dole, možda da mi predložite šta bi mogla da snimam, budući da smo sad svi negde kućama i da nam prosto treba i aktivnosti i dodatnog sadržaja. Tako da eto, ostanite uz kanal, vidimo se vrlo uskoro i do sljedećeg videa. Ja vas puno ljubim i pozdravljam!